Pomaže Darwin, drage moje, drage moje. Kao što znate, mene na internetu ništa ne može da iznervira. Ja na internetu služim samo da druge nerviram. Ali privatno jako sam nervozan. Slučaj Vladimir Arsenijević me toliko iznervirao da evo čak moram i video da objavim u njemu. Znači, ne jedna osoba, više osoba su me napala da sam ja pripadnik neke liberaške sekte, provučićeve, zbog ovog čoveka koji se preziva kao i cela moja familija. Znači, ono što moram da kažem, niko iz Arsenijevića kuća ne podržava ovog čoveka, niti smo u bilo kakvom rodu s ovom jugoslovenskom komunističkom nakazom. Napominjem i to da ni jedan moj član familije nije bio oficir Titove armije. Samim tim, niko od mojih potomaka nema komunističke jugoslavenske gene i mi takve ljude, kao što je ova nakaza, preziremo. Poslušajte šta je čovek ispričao posle napada za koji levičari i liberaši tvrde da su Vučićevi ljudi ga napali, a ja tvrdim da nisu. Jer zašto bi Vučićevi ljudi napadali čoveka koji podržava Aleksandra Vučića? Meni to nije jasno. Evo, Vučić je bio u Srebrenici i Vučić je sad u Kijevu, koliko ja znam. Znači, ovo je neko odradio koji nema veze ni sa Vučićem, ni sa njegovim lažnim opozicionarima, liberašima njegovim. Poslušajte šta je lik izjavio posle napada. Sad je nešto više od 8 sati, 11. juli, ovo je prostor gde je trebalo da održimo komemoraciju žrtvama genocida u Srebrenici. Jutros kada sam ovde došao, zatekla me grupa od 20-30 mladih ljudi koji su me udarali, pretili mi, unosili mi se u lice, pretili već poznatim vokabularom i izvrljali čitav ovaj prostor svojim porukama. Tako da mislimo da je nebezbedno da se pod ovim uslovima održi naša komemoracija, te time je otkazujemo zapravo, a to ne znači da se nećemo baviti. Znači, ovaj lik na kraju je rekao ključnu stvar, da će on nastaviti da podržava Aleksandra Vučića i njegovu vlast na ovaj način. Znači, ja se protivim ljudima koji su ga išamarali i šutirali. Jeste svetsko prvenstvo u toku i da ljudi su se napalili na fudbal i da vole da šutiraju, ali ulažem prigovor, protest, jer sa takim ljudima ne treba se baviti na takav način kao što su oni uradili. Sa tim Vučićevim lažnim liberašima i tom lažnom navodnom opozicijom nikako ne treba na ovaj način postupati. Nikako nasilje. Pa oni to jedva i čekaju. I izvrljali čitav ovaj prostor svojim porukama. Svi znate kakav ja odnos imam prema simbolima države Srbije, ali reći da je broj žrtava u Bratinovčkom okrugu ili opštini Kravice pogotovo, a i Milića, bio sam u Kravici
3 meseca posle zločina i znam da je svaka druga kuća imala istaknut crni barijak. Znači, ovo je propaganda komunistička odvratna, gde su svi Srbi krivi što su poginuli u tom ratu. Nevina deca, žene, muškarci, starci, starice. Znači, za njega su škrabutine srpske žrtve. Da ovo nije Vučićeva vlast koja podržava ovake kretene, ovaj čovjek bi zbog ove izjave morao završiti u zatvoru. I to na dugogodišnjoj robiji. Meni nije jasno da toliko godina posle rata i dalje se širi mržnja na ovim našim prostorima od strane ovih odvratnih liberaša. Da je bio fair, on i njemu slični, i da imaju ideju pomirenja i smirivanja situacije, a ne širenja mržnje i netolerancije. Ovaki ljudi bi imali empatiju ne samo prema muslimanskim žrtvama, nego i prema žrtvama srpskog naroda. Ono što ovi ljudi žele jeste samo jedno, da podrže Aleksandra Vučića na vlasti, jer koji će normalan Srbin kad vidi ovakve nakaze da kaže, pa ovo je opozicija, ne želim ja za ovako nešto da glasam. Odo ja u sigurnu kuću kod Ace Srbina. I u ime svi nas iz Arsenijevića kuća mogu da poručim samo jedno, da se mi stidimo našeg prezimena zbog ovakvog izroda antisrpskog i mrzitelja svega što je srpsko. I ovog puta se zalažem da svi oficiri Jugoslovenske narodne armije i njihovih 5 kolena budu lustrirani i da im se zabrani bilo kakva politička aktivnost. A kada dođe sloboda, da se ovakvi ljudi osude za zločine koje su radili, zajedno sa njihovim vođom, liberašem Aleksandrom Vučićem. Toliko od mene za ovaj put. Želim vam sve najbolje, prijatno.